Čovjek prošao 45, polupan ovaj kanzino. Pa ubi. Ti meni ćeš jebat mamu, pa a sumnjiva si do jaja. Da? Da. Ajde, ajde malo u desno. Ulazim ti, Dobra, laganica, uopće se neću svađat s tobom, znate? Nikad se nisam svađao s tobom, pogotovo ne u izlaz. Kad dođem u kuću. Ne da mi se. Ne znam gdje, ne da mi se. U jastuku. Nemoj, Luki. Nemaš pare, a? Nemam banke jedne, sad idem po majine pare. Nemo pare. A? Nemam pare. Nisi napravio ništa. Šta da napravim? Kao da sam se kamenjem bacio na crkvu. Jebem te živote, da te jebem. Nemam sreće. E, a u emisiji bio gorki list da se pije. Ma ludi. Znaš kakva je emisija bila? Oborili smo kompletan šir. Ja se smijem ludi. U snaciju koja je bio još u... Ne, samo nas dvoje bili, cijelu emisiju. Da, cijelu emisiju. Da, kaže, rating je gorio da je... Pa će nije! Pustili nam uspomenu sa vjenčanja. Onda moje uspomene sa Filipom. Onda... Baš bilo ono rasprava. Poslije igrice je bilo, da. Ovo je normalno. Bolja Indi bila dok je bila crna. Danas sam se isplakala za sve pare. Idemo, pa šta je? Ja trebam nekog da vučem za rukav, to je ono što Viki rekla. Ma ne vuci nikog za rukav. Jel ideš? Misliš da će ti biti bolje? Sretno ti, prijatno. Sretno, prijatno, da me na takav način ostaviš. Bez ikakve riječi. Da meni uđeš jutro su krevet i kažeš da me voliš najviše na svijetu. I da si zaljubljen u mene i da me nikad nećeš ostaviti. Da ćeš s njom samo da pričaš. A da danas doživim dok sam ja u emisiji pomirenje vaše. Da mi se ne obratiš nijednom. Ja sam to zaslužila. Dale, pomirenje je bilo mnogo pre, ali nisam da ti kažemo, nećemo.
ćemo mi prijatelji. Yes. A dobro, eto i to, to je sve na njihov obraz. Ja nemam ništa. Slažem se, ali mi nismo. Šta ću ja da padam ovdje? Ja sam danas ovo da padam i idem dalje. Ti mi nisi prijatelj, već mi kažeš isto, znam da znaš. Pa ja sam znam da znaš. Najbolje kad si u lomu da te još zgazim. To ne mogu da uradim. Pa znali smo ja i ti. Pa da. Nisam pretpostavila da će nešto. Mislila sam da će biti priča, ali da neće doći, da će me na takav način ostaviti. Tu nisam sama. A zaista neću padati. Ja sam se zaljubila u njega, zavoljela ga. Sve ostalo što je on radio na njemu. Da, da, da. Svi su donirali znanje. Ja sam mislila da znaš. Ja nisam. Čovjek mi jutro došao ženu u krevetu 7:30. Da mi kaže da me voli najviše na svijetu. Da me nikad neće ostaviti, da nijedna prepreka ne postoji koja može. Ja ću sada ti priča, neko rešio. Koga? Kome? Mama, žena pomirio. Pomirio se žena. Znam, ali vidjet ćeš, čekaj malo, vidjet će bude to sve tako lagano. Pa može ono prazno da priča. Nema, pa jel ti misliš da ima kod mene vraćanja? Daj Bože da. Nevena? Jel ti ja izgledam kao žena koja ne, se ponižava? Ne, ako si se zaljubila, ako voliš... Ja volim i zaljubljena voli sam, ali volim i sebe. Ja volim i sebe. Ja imam još u sebi dostojanstvo, iako sam ga izgubila, još uvijek imam dostojanstvo. Uđa sam možda nešto da se... Kisći. Kako je, pa nisam luda jebote. Jer za s njom neće bude tako lagano. Nisu mladi, to je še. Biće tu turbulencija. Pa nisam ja, razumiješ? Ej, uzeli smo ti pivo. Da, eno ti ga tamo kod ima. Daj da pušimo. Uzmi da me pokaš. Kako se napijela, majke, to čega od piva? Od čega, molim te, se nema više love, a nema. Janjuš, ja ti čestitam na izboru potrčaka. Na svemu što se izdešavalo. Old school, old school, old school. Stara škola. Uvek. Čestitam. Valjda sam nešto naučio tokom ovih sezona. Ja u emisiji kod Ognjena kažem, ja već osjećam da se desilo pomirenje, ali reko, možda griješim, možda ne, ali ja osjećam to u sebi. Tako da dolazim ovdje i čujem. Čujem. A meni stiglo srce sa kutijom Rafaelima i ne znam ni ja, kao ljubav nema granica, Filip i da li ovo. Cedevita. Pozdrav za Cedevitu, bilo je lijepo dok je trajalo. Regurat ćemo sve. Ali bit će ljepše poslije. Zamisli koliko moraš biti nizak čovjek da uđeš u vezu sa osobom za koju znaš da voli drugog čovjeka. Eto, sve ti je jasno. Ti mene koji si ubjeđivo da ona voli njega. Mene je ubjeđivo da ona voli Janjuše, da će se oni pomiriti. Od jedine moje baš bliske drugarice, Marka radi horoskop na YouTube-u, ima preko 200-300 hiljada pratilaca i radi svima njima. I ovako mi je rekla, neka ti moja mama. Sa Majom, budi drug, nemoj znači nikada se muš, šta god da radi, ona mene voli ne Janjuša, druge sve će ruče na dnoš. Ženo, idem sama, pa znaš ti ko sam ja? I rekli mi ja sam Dalila koja je znala da se izbori sa svim i svačim, ja nisam neko ko će da lupa glavom u zimu. Ja to znam, ali nikada. Kad sam vidjela lomove... Lomovi su bili i nadam se da i neće biti kad budem imala. Pa ja imam svoju drugaricu ovdje, imam svoje drugo, imam Maturu, imam Anđelu, imam Saleta, Luksa. Meni ne treba nikom. To je završena priča. Završena priča. Večeras prelazi cura kod mene u krevet, to je to. A nisam ja potrčko niči. Nikad bila u životu. Niti ću sad. Koliko god da ga volim da se raspadnem ovdje od voljenja. Dala sam u sebe na tacne za mjesec. Nama je trebalo u subotu da bude mjesec dana veze. Fuj! Fuj! Molim te, da se nerviraš. Nije vrijedno toga, veruj mi, noćiš se žurkati. A sad ako se vratim na žurku, jednostavno plešeš. Normalno. Izbacim sve iz sebe i će. Tako je. Ja prilazim ovom čovjeku, sinoć, i kažem što nisi podržao je u nekim stvarima. I ovo vidim, danas doživim. Mnogo bolje ljudi pametnije razmišljaju nego što sam ja mislila sam pametna. Vidi, greška je tu da bi se učili na njoj, da, vjeruj mi. Tebi se desila jedno, moramo svi jednom da pogrešimo. I ja ću sutra jednom pogrešiti, svi ćemo pogrešiti jednom i naučit ćemo nešto iz toga. To je to. Ozbiljna nema škola. Šta. Ali isto ozbiljno da uđeš u vezu sa nekim za koga znaš da voli drugog čovjeka. Tako je, živa istina. Ne uzela pivu. Ne. Stavila sam izmod. Nema da zajebalaš.